Dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas, naravno, nastavljam sa zimnicom. Kupila sam kilogram tikvica, evo jednu sam pripremila. Ovde su ove ostale, naravno, sveže su, ali valjda kako se... Ništa im, evo, nisu čuknute, možda deluje, ali su onako, baš sam birala da onako budu kako treba. I sada, kao što, nadam se da čujete da sam rednicu već uključila za... tegle da su onako sterilne i greju se na 60 stepeni, nekih 5-6 minuta. E sada, ovako dobro opranu tikvicu, uzimam ovu divnu spravicu i sečem onako, evo ovako pokazat ću. Znači, jedan deo zasečem, tako, pa onda ostavim jedan sa korom, pa opet ovako. Eto, malo da je šareno. Bitno je da se dobro opere i da se stavi malo soda bikarbona. Nekih 10-15 minuta da stoji i posle samo radimo. Ja to sad namerno sporo radim da biste vi videli, inače to ide baš brzo. Eto tako. To je to. Možete na sitnije, možete na krupnije, kako god vi želite. Ja sam ovako. Pokazat ću vam da vidite. Šarena. I tako sve do kraja. Dok ima tikvica, mi ih tako... Vi možete i da ne seckate ako ne želite ovako da vam je šarena. Ja nekako svake godine voli deca da su takve. I onda lepo nastavljamo dalje sa tikvicama. Idemo. Sam fino napravila da je kao šarena, a ovako, ni kao nego vola, stvarno zbog dece to radim, inače, što ja znam, meni je potpuno sve jedno. E sad, i vi ako voli, evo ovako, da ne bih previše pričala, sečem na pola, pa onda ovako, jednu polovinu još na pola i ovako. Eto, i sada, u principu, pošto su ovo, da vam kažem, mlade tikvice nisu tu, evo, prosto jedva se i naziru ove semenke, ja neću ništa da čistim, jer doći će, recimo, jedna teglica se isprazni lepo, fino, pa se isecka ili narenda ova tikvica i pravim piticu, možda ću slanu, možda ću slatku, posnu, kakvu god. I sada da vidim da li leže u teglicu ili mora da se seče, a sve ostalo što sečem, ja ću svakako da dodam u drugu. I evo ako, znači merimo i sada po želji možete da okrećete, evo približit ću teglu da vidite, evo ovako je meni lepše, e sad po želji kako vi mislite, vi tako pripremajte, možete da okrenete belo, ali ja nekako više volim kada, evo, znači mora da se seče, ja sam mlada, ali jednostavno mora, ako treba da seče, ja ću malo ne vidim kako treba, nema veze, i eto. Sve je tako do kraja, punimo lepo, staje, fantastično. I imat ćemo tikvice za zimu, znači ja ništa ovde, što se tiče bibera, belog luka, apsolutno ništa ne stavljam, svim vidjet ćete na kraju šta, jer sve zavisi šta spremate. Šta ako spremite slatku pitu, recimo sa tikvicom, a ima bibera i belog luka. Nego jednostavno samo tikvice i posle toga, kada rešite da pripremate, vi odlučite... I prosto vam nije potrebno sad da dodajete začine, jer u zavisnosti šta spremate, nije vam potreban ni biber, ni beli luk, jer nećete verovatno samo slane stvari da pripremate. Eto, duga je zima. Eto tako, i sada vidimo. Op, op, op. Evo, malo treba da se zaseče, to ništa, kod mene se ništa ne baca, to sam već jednom i napomenula. Žao mi, pa stvarno, može to sve da se iskoristi za zimu. I evo, ovde je dosta stalo, mogu vam reći. Evo ga. I idemo na kraju i sa ovom. I ja sam jednu teglu napunila. Vidite kako je lepa. I idemo dalje. Znači, punimo teglice, sečemo, znači, na pola tikvicu, pa ona dva dela ponovo na pola, imamo 4 delića, zasečemo ovako malo da legne u ove teglice. Teglice su zapremine 750 ml. Odmah da vam kažem, dužna sam i to nikako ne sme da se
ispusti, čisto da znate. A vi možete, nisu bile veće. Da su bile veće, kupila bih, verujte, i ne bih sekla sada, ali dobro, ovo ćete, ovo ja fino, lepo, u manju teglu stavim i treba će i one. I idemo sada, punimo lagano. I evo, poštovani moji, dragi moji pratioci, dragi moje ženice, kao što vidite, ja sam fino, lepo teglice napunila, doduše, pripremila sam za 5, ali eto, izašle su 4, sasvim dovoljno, 750 ml. I sada da vam kažem, evo su oni delići što ja rekoh, ništa neću da bacam i neću, evo ovde po sredini može dve, recimo, ove ovako male, šta ima veze, poslužit će. A, tako, bolje da mi imamo, nego da posle, šta pali? Kažem vam, zato neću apsolutno ništa da dodajem, jer sve zavisi šta vi pripremate, eto. Naravno, sem konzervansa, ne onog hemija kao hemija, već malo šećera, malo soli, to može da se niveliše tako što, recimo, ako kuvate đuveč, nešto, pa želite malo i tikvicu, onda normalno tu ide i suvi začin, i začin C, i šećer, tu nema apsolutno nikakvo dejstvo, samo što održava, kako se zove, ovaj krug, jednostavno tikvice i ništa više. E, zato, i ako želite nešto slatko, šta god, ide samo ovo što ide, a vi posle možete da kuvate po želji šta god hoćete. Eto. Ajmo da vidimo, ovde baš jedan kružić. Mogla bih da ga zasečem. Ovako. I ja to sa vama volim sve da podelim, da prosto se sve vidi. A ne kao, e, ovo ostavljam, neću da bacam, a posle se kao baci i normalno vi ne vidite to. A ja to ne želim, nego prosto želim da, kao da ste sada tu sa mnom, mi sad pijemo kaficu i ja pripremam. E, sad ovako. Idemo prvo sa šećerom, znači nemojte da vas buni, to neće biti slatko, ali to će da održi naravno zimnicu, verujte, vaše leti, ja nisam sada, tek samo da pričam, a da nije tako. Evo ovako, jedna kašičica, dve kašičice, ovo je prva tegla. Idemo sada, evo je druga, jedna kašičica šećera, dve kašičice šećera. Evo ovako. Ajmo da napravimo rokadu, kao da igramo šah, pa onda opet jedna kašičica, druga. Volim šaha, nikada nisam nikog pobedila. Na kraju nešto i op, ali dobro. I evo, i ovde jedna, dve, eto tako. Sada naravno dodajemo i soli. Jedna kašičica, ovako, dobra jedna kašičica, op, pa onda evo ja sve da vidite, evo, opet jedna kašičica soli, i to kada se pomeša šećer i ova so, to apsolutno, nemojte da mislite sad jao slatko ili slano, kako ću sada recimo pitu, verujte mi, izvadite iz tegle, pripremite, nema apsolutno nikakve veze, jer kaže vam šećer i so, to se pomeša i nije sada to ni slano, ni ono slatko, nego taman da sve održi. E, sada idemo sa vrućom vodom. Da napunimo svaku teglu. Ovo je iz ketla voda. Tako. Rekli smo uvek do ovog ovde prvog, ja to tako zovem prstena, lakše mi je da vam tako kažem. I evo, punimo sledeću. Ja ću odmah sada uključiti i rernicu. Evo, čućete. Eto je. To je naravno za pasterizaciju. I krećem naravno dalje sa dodavanjem vruće vode. Što se listova kupusa tiče, eto ga, nisam ga odnela kući. Tu je špajz, znate kako miriše lepo. A, kaže majče, da li da probamo sine? Majko, pa nećemo sad, daj da čekamo zimu. Ona kaže, dobro, baš sad. Eto, i vrućom vodom sam sve to fino lepo napunila. I sada, da vidim šta se tu dešava. I sada je najbitnije od svega, ali verujte mi, pasterizacija, to sam već koliko puta naglasila, ali pored pasterizacije je jako bitno da se
poklopci, evo ovako, povući ću da čujete. Znači, okrenete desno dva puta da cakne, cak, cak, pa onda vratite levo i dobro najjače se zavije poklopac. Jer znate zašto? Ako ima malo vazduha, krene da šušti i onda, kako da vam kažem, onda badava pasterizacija. Posle par dana, tačno čujete kad stavite ovako blizu uva, jer ima vazduha. Znači, dobro, dobro zatvaranje. I normalno pasterizacija i tu nema mrdanja, verujte, vašoj leći. Znači, meni je pun podrum kući i evo i špaj sam krenula ovde. Sve što sam spremila, sada možda ću jednog dana sve izbaciti od špajza i da vidite svojim očima onako stvarno, jer greh bi bio da ja se tu nešto pripremam, a da jednostavno, mislim, prvo sebe varam, pa posle vas. Eto. Znači, vidite koliko ja to baš stežem. Mislim da vam kažem, boli me nešto i kičma. I evo još ova četvrta. Znači, one prčiće male, sve sam to lepo ja stavila u teglice i ništa se ne praca. I nju sada kada zatvorim, to je to. Vidite, evo, tikvice su na stolu. Zaista sam ih pripremila, verovali ili ne, što se tiče seckanja, pranja, seckanja i ređenja za 10 minuta. Evo, najiskrenije. Znači, slobodno dodajte ovoliko soli koliko sam ja, šećera takođe. Bez brige, bez problema, sada, evo, odmah, znači, ono, kada sam uključila rednu, bilo je za sterilizaciju, znači da su potpuno sterilne. E, sada idemo sa uključivanjem rednice, evo čujete. I sada ove teglice, ja to tako ću uvek, malo odvojimo jednu od druge. Poređamo lepo, otvorimo rednu, poređamo ih, ali uvek malo da se odvoje. I onda uključimo na 90 stepeni, 90 minuta se vrši pasterizacija. I to kada se odradi ta pasterizacija, verujte mi, neko je napisao da li za onu papriku sa renom i nema šta, da li da stavi malo konzervansa, verujte mi, ništa, nemam razloga sada da pričam. A kada malo samo zahladi, kad nisu ove vrućine ovolike, ne znam, ajde da ne bude da sad da sam obećala 100%, ali sve iz špajza pa ću posle ponovo nekako vratiti, ne znam ja, jer verite mi, podrum, treba da odem do kuće, pa onda malo trava, malo tamo, malo vama, malo cveće, onda se zadržim. A ovo iz špajza mogu da vam iznesem i da vidite i sve da na licu mesta pogledate kad je to spremljeno i pre koliko, 2-3 meseca, mrdnulo nije, samo znači šećer, voda i to je to. Šećer, so, naravno soli malo, eventualno negde gde je trebalo ubacila sam sirće i apsolutno ništa i pasterizacija. Dobro zatvaranje poklopca bez vazduha i pasterizacija. Posle pasterizacije ovi poklopci nekako povuku i verujte da posle kad hoćete da otvorite treba baš snažna ruka ili jako da se lupi pa nečim da se otvori, znači nema šanse, povuče tako dobro da ja vama sada ne znam kako to da objasnim. Slobodno spremajte onako kako i ja, dragi moji, imajte poverenje u mene jer zaista je greh pričati prazne priče jer sutradan će i moja ćerkica ovo da priprema jednog dana kada ja ostarim, jednog dana, ne sam da pevam, ovo je YouTube. Eto, toliko od mene. Ako želite, zapratite kanal Letina kuhinja, potpuno je besplatno, lajkujte, komentarišite, delite vašim prijateljima. Leto, još jednom pozdravljam moje ženice, moje kraljice, pozdrav za sve moje pratioce, hvala vam na ukazanom poverenju i naravno pozdrav svim mojim prijateljima. I eto, ukoliko već sutra, preko sutra nešto malo sa kičmom mi nije kako treba, pa primam injekcije, ali dobro, izdržat ću. Ja nisam ja neka sa patetikom, sve će to da prođe, jezdi vam problem sa kičmom, ali rešit ćemo mi to. To jest ja. Hvala još jednom na svemu, leta vam od srca, vaša želi svako dobro, puno zdravlja kako vama, tako i vašim najmilijima, to nam je svima najpotrebnije. A sve ostalo, hvala dragom Bogu koliko imamo, hvala Gospodu. Ćao i ljubim vas sve.